Na balkonu rezervisanom za šampione bili su Marko Jarić, Nenad Krstić i mnogi drugi osvajači medalja. Njihove priče će mnoge ohrabriti da se bave sportom. Predvodnik je novog talasa mladih košarkaša u našem nacionalnom timu i jedan je od najboljih igrača najjače lige Evrope. Marko Jarić poseduje vanserijski potencijal koji nisu primetili stručnjaci u nekim našim klubovima, pa je mladi Jarić odlučio da zvezdama potraži preko Peristerija iz Grčke do Kindera iz Bolonje. Na tom putu bilo je i trnja čije ubode Marko i sada pamti. To sam ubeđen, siguran da svaki igrač vrhunski koga vi gledate vidi samo u onom svetlu, u onim lepšim trenucima i niko ne može da zamisli sigurno kroz što je taj igrač prošao sve da bi došao do toga, da bi postigao takve uspehe. Da krećeš iz početka, da li bi nešto promenio? Pa, sigurno ne bi nešto promenio, ali sigurno sam jako zahvalan životom što mi je vratio ono koliko sam ja uložio u ovu košarku i ovaj sport. Ti si idol mnogih, a ko je bio tvoj idol? Moj idol sigurno iz NBA je bio Magic Johnson kad sam počinio, ali zato što sam bio u tim kadetskim, sam bio fizički, da kažem, nerazvijen, bio sam jako, jako mršav. Da su mi govorili, Marko, kako možda nastaviš igrati košarku kad si tako slab? Ja sam uvek im pokazivo Reggie Millera, igrača Indijane, koji deluje tako, deluje jako mršavo i slabo. Iako sam, ako može onda igram, mogu ja da igram. Ali vremenom sam se razvio i demontovao sam te priče da li mogu da igram ili ne. Stvarno se naježim se bukvalno kad vidim snimke iz evropskog prvenstva, se dočeka kako je priredila Jugoslavija, ceo narod ovaj. I sigurno sam presrećen zato što sam, svi dobro znamo, bio eliminisan iz tima koji je išao na olimpijadu u Sidneji. Da bi se ovog prošlog leta vratio, trener Pešić mi je ukazao poverenje. Ja sam donekle iskoristio to poverenje i nadam se da samo mogu da idem na bolje što se tiče reprezentativnog tima. A razmišljaš li o NBA? Sigurno razmišljam. I sledeće godine bi najvjerojatnije pokušao tamo, ali o tom potom, naravno. Sa kim bi voleo da igraš? Ja sam sasvim zadovoljan svojim timom koji mi je izabrao na draftu prošle godine, Los Angeles Clippers, zato što su, pre svega, grad mi odgovara maksimalno, Los Angeles, i Clippers su tim koji imaju izuzetno mlad tim, izuzetno ambiciozan tim, i mislim da bi tamo trebalo da se uklopim.